Ja se nadam da će tek pričati o ovoj predstavi. Znate šta, ja uvek kažem, ne postoji bolja reklama i ništa lepše nego od toga kad publika izađe srećna i zadovoljna iz sale i onda počne da priča i da komentariše o predstavi i priča svojim prijateljima, svojoj deci i tako svojim najbližima da je predstava dobra, onda je to najbolja reklama. Ja inače prvi put igram u Pirotu, interesantno, eto, prvi put, nikad nisam igrala u Pirotu i baš mi je bilo zadovoljstvo da, eto, odigram ovde predstavu. Publika je reagovala fantastično i na onim mestima koja su i očekivana, a boga mi reagovali su i na nekim mestima u predstavi gde negde čak nismo imali reakcije. Ovde u Pirotu je bilo. Jedan trač može da vam napravi cirkus od života, što se inače dešava i danas. I mi živimo jednostavno tu vrstu života danas. Jer vi ne znate ko može što da kaže o vama i kakve sve posledice mogu da se dese. Kad neko nešto ispriča o vama, vi ste sigurni da se to nije ni desilo, ni dogodilo i tako dalje. Znači, drugi vam kroji nekako i život i sudbinu i može da vam napravi pakao, što ja kažem, od života. E sad ovde, ova predstava, nas četiri smo jako dugo, tako mi se privatno dosta dobro znamo i koleginice smo, igrale smo u pozorištu, Anja Sena i ja smo u Narodnom, Dubravka je iz ateljeja i dogovarali smo se da prosto nas četiri, pošto smo imali nešto kao zajedno da kažemo o ženama i o prijateljstvu na kraju, o iskrenosti, o izdajama, o ovom traču što ste vi rekli, o kako jedan trač može da poremeti te prijateljske međuljudske odnose i sad pazite, ovo je prvi deo predstave, mi imamo u planu da uradimo i drugi deo na proleće, negde mi ne žurimo, imamo i neke razne ponude pa ćemo da vidimo šta će biti, ali mislim da će u tom drugom delu mnoge stvari da se raspetljaju jer ovo nije definitivan kraj. Ovo jeste kraj našeg prvog dela, ali nije definitivan kraj ove predstave. Ja mislim da njen život tek i započinje i u puno gradova nismo igrali, ali mislim, kao što mi inače kao narod volimo da te neke vrlo važne probleme životne uradimo kroz jedan otklon i da se nasmejemo svi zajedno tome, ja mislim da smo uspeli, eto, publika je rekla svoje, ali mislim da se ova predstava bavi jednom vrlo univerzalnom temom i tema nije nimalo lagana. Ona je, ozbiljna je tema u pitanju i u pitanju je i odnos roditelja i dece, eto to ste mogli da vidite i u ovoj jednoj sceni između mene i Anje, odnosno majke i ćerke, koliko se roditelji danas čuju, koliko deca čuju roditelje kad im nešto savjetuju, govore i tako dalje, tako da predstava ima jednu, mogu slobodno da kažem, jednu kompleksnost i složenost i ona nije samo duhovita i to što se ljudi smeju, to je super, ali smejemo se svi zajedno tim našim problemima koje nosimo i živimo na kraju krajeva to. Ona je dosta autentična i mi, pošto smo je dosta igrali i dosta gradova smo obišli, svako, ja mislim, u publici nađe neki da se identifikuje, da li je to mama, ćerka ili ova žena koja sama radi ceo život i koja je sama kao panj, kao što kaže Duda, i sve je sama u životu. To mi živimo danas i to je neko naše vreme. A to što može trač da napravi, to nisu ni malo lake, niti naivne posledice. Ja spadam u one, pošto sam malo, eto, starija generacija i već 35 godina sam na sceni i dugo se bavim ovim poslom. Kod mene još nije zamrla nada da pozorište može da menja svet, ja u to i dalje verujem. Jer da ne verujem u to, ja ne bi bila ovde večeras i ne bi se bavila ovim više, prekinula bi jednostavno i našla bi neki drugi put. Ali osim što je to meni najveća ljubav u mom životu, mislim, naravno porodici, to se podrazumeva, ali ovo je, ja bez ovoga ne bi bila ja, ne bi bila kompletna ličnost. I ja i dalje verujem da pozorište može da menja svet. Ako smo vi večeras, bar dvoje ljudi, uspeli da potaknemo na nešto, ako smo neku majku potakli na neko razmišljanje, da li sa svojim detetom ima pravi razgovor, da li ima strpljenja, da li ima dobru komunikaciju, mislim da smo završili posao. Razumete, ne možemo, jer procentualno vrlo mali broj ljudi dolazi u pozorište i u Beogradu se vrti stalno jedan od onoliko grada, vi imate procentualno vrlo mali broj ljudi koji dolazi u pozorište i pozorište je uvek puno. I to meni daje nadu, ako je puno pozorište, ja smatram da ovaj narod nije u reality sistemu, mi jesmo u sistemu takvom kakvom jesmo i taj sistem vam nameće da živite i da slušate
i onako kako vam se kaže da živite, može čovjek da se odupre tome i kad bi nudili malo više nekog kvalitetnijeg sadržaja u smislu divnih predstava, da imamo, da plasiramo ljudima divne knjige, izložbe i tako da, kad bi to vreme koje uzimaju svi ovi drugi, ja neću sad da govorim, nije primereno možda da ja to kažem, ali vrlo dobro me razumete o čemu pričam, kad bi to vreme upotrebili za ove neke kvalitetne stvari, ja mislim da bi narod počeo. Znate, sve kreće od pojedinca. Kad počnete da menjate svest pojedinca, onda se menja i kolektivna svest. Ne možemo drugačije. Ne možemo da krećemo od kolektivnog ka pojedinačnom, nego mora svako sebe da pogleda, duboko u sebe da pogleda, pa ćemo onda nešto zajedno i uraditi.